sa robovima ne komuniciram, tako da ćete ostati uskraćeni za bilo kakav odgovor. Obzirom da ste ovu zemlju razmontirali, rasturili, da gazite studente po ulicama, da penzionere ponižavate tako što ih prvo finansijski devastirate, a onda da imate na ministarskim mestima ljude koje sem ličnog interesa i ličnog bogaćenja, pričamo o milionima evra i stotinama stanova, ništa drugo u ovoj zemlji ne interesuje, koji se u svoju struku ne razumeju, koji se u svoja ministarstva ne razumeju, ja više sa vama voditi bilo kakav dijalog neću, jer je besmisleno. Zato koristim ovu priliku da pozovem sve građane da podržimo studente 15. marta u Beogradu, da kriminalnoj hobotnici Aleksandra Vučića jednom za svagda vidimo leđa i da ih pošaljemo na najcrnje mesto u istoriji koje im istinski pripada, mnoge i od vas i od ministara, boga mi i na robiju, da oslobodimo srpsko pravosuđe i da 15. marta pumpamo. Do slobode, do pobede, živeli i doviđenja.